Šta je najviše uticalo da Srbi smanje svoje odlaske kod duhovnika, u svoje parohije, u manastire, da se okrenu tim alternativnim metodama duhovnosti, yoga, life coach i da, tako? Da, sve to. Šta je uticalo na naš narod? Je li to neka postkomunistička duhovnost? Definitivno je postkomunistička, ili... zato što mi se vučemo koren iz komunizma, a tada je crkva bila potpuno potisnuta, zgažena, izrugana, ponižena, skrajnuta. I tada, pa mi znamo da ta priča tih lidera naših komunista, pogotovo koji su bili tako malo više u javnom prostoru, to uopšte nisu nisu bili ateisti. Možda su bili ateisti, ali nisu bili antispiritualisti. Oni su bili tekako spiritualni, oni su, većina njih je bila, je pripadala nekoj yoga sekti ili uopšte su bili vrlo pristupni. Oni su, to su uglavnom bili adepti raznih dalekoistočnih tih filozofija. Većina u Sovjetskom savjezu, našli skoro informaciju, čitali Jelenu Blavatski i to... Još Jelena Blavatski bila ruska New Agerka, ali naši komunisti su i tekako odlazili u dalekoistočne hinduističke sekte i bavili se meditacijom, jogom, jer tu ljudska duša, ona ima potrebu za nekom duhovnošću. Kad se izgubi ona prava duhovnost, onda ti ideš u surogat, ideš u kopiju, ideš u nešto veštačko, i kad je veštačko, tu nema zasićenja. A moram da budem i objektivan i možda malo i možda to nekom neće svidjeti, pa ako je narod prestao da ide kod duhovnika, pa valjda ti duhovnici treba se zapitaju što da im je neka odgovornost. Pa mislim, zašto je narod prestao da ide kod duhovnika? Ne zato što su duhovnici super, nego zato što je narod, kao Jevrić što govori, taj prokleti narod ne za zakon. Da. Pa mislim, na nama je, znači mi moramo da, to sam malo pre što sam rekao, mora da si ultra tradicionalan i da si ultra modern, takve su vremena, znači moraš, to ti kao jedno drvo koje ima moćan koren i koje je ukorenjeno, nijedan orkan ne može da ga slomi, i on crpi sokove. Ako ima moćnu krošnju, znači naš moćni koren je naše pravoslavlje, naša tradicija, naša istorija, naša vera, naš jezik. A ta bujna krošnja zdrava koja daje plodove je zapravo taj modernizam u kome živimo. Znači mi ako smo bazirani, mi ćemo dati, znači i u umetnosti i u svemu, mi ćemo dati plodove. Jer pravoslavlje... Drvo koje ne rađa dobar plod, znači, seče se i... Ja sam ubeđen da bi Sveti Sava da je sada tu, on bi koristio sve moguće mogućnosti i bio bi veoma moderan. Ja sam sigurno da bi bio maksimalno moderan. Da bi do svakoga došao. Kao što je apostol Pale govorio, kaže, ja sam, svima sam bio sve. A to ne može, sedeći kući i ne znam, živeći u nekom 17. veku i samo govoriti Hristos je vaskrsao. Pa mislim, znamo da je vaskrsao. Ima tu još mnogo toga drugog što bi trebalo i tekako omladini govoriti. Naravno, uvek ostajati i nikada ne prelaziti neku meru, neke liberale totalne, nekog sada izrugivanja crkve, naravno. Ali tu postoji jedna mera, ali je širok prostor, zato što je pravoslav jedna velika sloboda. Znači, mi kad smo u Gospodu, mi imamo tu slobodu i Gospod nam pomaže da ne pređemo meru. Hristos nam je mera, u stvari. Hristos nam je mera i mi nikad nećemo preći tu meru, recimo neko kaže, bre, prećara ga šta ovaj blupeta. Znači, tu smo mi, prelazimo, dolazimo, dotičemo se, znači, svega što je u ovom svetu, a opet ne dozvoljavamo da nas to oprži ili čak na neki način izmeni i deformiše.